smo već podelili oko 100 paketa. To su paketi hrane, higijene. Imamo još 100 paketa koje trebamo da podelimo. To će biti u ovoj nedelji. A sa GIZ-om imamo znači drugi projekat, to su takođe paketi hrane i higijene i njih delimo, imamo spiskove po kojima pozivamo građane i delimo te pakete. Sredstva su opredeljena preko GIZ-a, je li tako? Tako. E sada, kada je narodna kuhinja u pitanju, kako funkcionišete ovih dana? Narodna kuhinja funkcioniše bez ikakvog prekida, znači 5 dana u nedelji. U kontinuitetu je radila, nije imala nikakvih prekida. Imamo 600 korisnika i svakodnevno se ljudi javljaju.